Tako da sasvim solidno, mislim ima 512 MB, ali šeruje sa rama grafiku, odnosno povuče gigabajte sa rama, ne znam kako to funkcioniše, toliko još nisam upućen, no dobro. Dalje, što se tiče rama, ja bi vam osobno preporučio onako neke ozbiljnije rame tipa. Što se tiče rama, ja bi vam osobno preporučio onako neke ozbiljnije rame tipa. Čekaj. Pa Patriot Viper. Tako da Dakle, što se tiče rama, svakako bih vam preporučio da idete na 32 GB, ali ako ste u budžetu, svakako bih vam preporučio Patriot Viper, 183 eura trenutno. Ovo su baš za Ryzen. Za Ryzen i čini mi se Intel, ili je ovo samo za Ryzen, nisam siguran.